Još malo ćemo pričati o stanju na Kosovu i o situaciji u Ukrajini. Da li je na pomolu neki kompromis oko situacije na Kosovu ili idemo ka zaoštravanju još većoj krizi? Šta znači novi poslanici umjesto stari koji su podneli ostavke? Da li će se održati lokalni izbori u 4 opštine sa srpskom većinom od 10 koliko ih na Kosovu ima? Ili će se naći neko drugo rešenje? Ti, Zoki, šta misliš? Da li Albin Kurti želi destabilizaciju zbog unutrašnjih problema s kojima se suočava njegova vlada ili ima nečiju podršku iz inostranstva? Ko može da piše grafite u Severnoj Mitrovici? Da li postoji oružana grupa koja se zove Brigada Sever? Da li se i kako rat u Ukrajini odražava na situaciji na Kosovu? Sve ovo ćemo pitati urednicu Sputnika Ljubinku Milinčić i advokata Gorana Petronijevića. Dobro nam došli. Poštovanje, dobro nam došli. Ti odmah ode na Brigadu Sever i tako dalje. Pa prvo je važnije da pitamo goste o ovoj najskorijoj vesti koju i najvažnije koja je stigla sinoć. Ponovni susret Kurtija i našeg predsjednika Vučića. Šta očekujete? Prvo, da li će do njega doći? Kažu da je situacija kritična. Očekuju ih, kako kažu diplomatski, vrlo skoro. 21. ističe rok, znači oni moraju da odu danas, sutra, je tako? Tako bi trebalo. Meni je važno što je naš predsjednik spreman uvijek na razgovor. Dakle, srpska strana je spremna da razgovara. Videli smo da je mnogo puta činila i ustupke, znači da je verovatno i sad spremna i na neku vrstu kompromisa. Naravno, ne kompromisa koji će ići na štetu srpskog naroda i koji će biti ponižavajući, a to je zapravo ono što Albin Kurti traži od nas. Ja sam sigurna da ćemo mi istrajati u svojim stavovima u zaštiti srpskog naroda. A kako će se ponašati sponzori Albina Kurtije, to ćemo videti i od toga zapravo zavisi da li će onda ode uopšte tamo. On se još uvek pravi važan i čini se hrabar. Sad kao je stvarna situacija da moraju obojica da dođe? Ja ne znam, prvo to pitanje moranja je vrlo diskutabilno, jer nama se stalno činilo da on mora, Kurti mora da posluša one koji mu kažu. Te mu kažu Amerikanci, te mu kažu Evropljani. Nikoga nije poslušao do sada. Tu je pitanje da li su oni stvarno ozbiljno rekli ili su mu rekli da ona s jedne strane mu kažu radi kako ti mi kažemo, a s druge me pustiti i to. Tako da ovog puta će je možda došlo dotle da će morati da se konačno otvore karte i da vidimo šta zapravo međunarodna zajednica hoće. Nema tu velikih iznenađenja. Od početka hoće jedno, hoće da mi priznamo, kako oni kažu, obostrano priznanje, pa će to i nas da priznaju ovi sa Kosova. Ja znam da mi to nećemo uraditi. A šta će biti, moramo da sačekamo da vidimo. Da li u principu ako želimo status quo ne moramo ni da idemo u Brisel? Nažalost ne, nismo u takvoj poziciji da moramo da idemo. Tako je. Jer mislim da albanska strana i naravno evropska zajednica, odnosno Brisel i Vašington pre svega čekaju prvi pogrešan korak u ovom trenutku bi bilo bilo kakvo odustajanje od pregovora ili zatezanje u pravcu neprihvatanja pregovora od naše strane da nas okrive za sve. To je model iz koga smo trebali izvučemo zaključak, a mislim da jesmo u dugogodišnjem ovom periodu koji je iza nas. Što se tiče samog Kurtija, ja lično mislim da on nije u istom... To će njega da okrive ako on kaže, po meni odgovara ovaj status quo, ja teram svoje, neću da idem. Pa vidite, njima odgovara status quo, ali status quo nije njihova ideja. Status quo je ideja njihovih sponzora, tačnije pre svega Vašingtona, da demaskiramo tu čitavu priču. Čitava ova stvar, oni će biti za rešenje i kad oni budu za rešenje, rešenje će se dovesti, kao i Ukrajini. Dakle, oni upravljaju čitavim tim procesom. Znate kako to izgleda? Oni su gurnuli sada Brisel ispred sebe. Vašington gura Brisel ispred sebe. Brisel je u onom prethodnom periodu onih silnih sklapanja, silnih sporazuma ili nesporazuma, izgleda su na kraju ispali nesporazumi, da se ne bi video Vašington kao Evropska unija upravlja tim procesom. A to je generalna skupština rekao. Pa to je isto toliko kao što možemo naš četvor da upravljamo takvim procesom, toliko Brisel upravlja tim procesom. A naravno da iza toga stoji Vašington. Šta se događa? Kada se postignu sporazumi, Evropska unija nema nikakav mehanizam da garantuje da će se ti sporazumi, iako jeste garant u međunarodnom pravnom smislu, da će se ti sporazumi sprovesti. Srbija u dobroj veri da ono što je potpisala treba da sprovede, sprovodi,
A Albanci sa druge strane, opet podstaknuti od Vašingtona, unapred znaju da sve što potpišu neće sprovesti. I to je toliko jedna neravnopravna priča da ti pregovori mogu samo da budu pregovori. Dogovora nema u tom pravcu. Pa je to dobro za nas? Na neki način jeste. Na neki način jeste. Ja sam u jednom trenutku rekao malo onako više u šali, rekao sam na samo albanska tvrdoglavost i nerazumevanje Vašingtona ovog čitavog problema možda spasi. To znači status quo je u našem interesu. U suprotnom, bojim se da bi došli do situacije da mi nešto ishitreno pod pritiskom uradimo ovakvim ili onakvim, što kasnije ne bi moglo da se ispravi. Ali samo još jednu stvar koju bih hteo da podcrtam, to je da je sad vrlo neshvatljivo da Albanci ponovo idu u Brisel. Posle onoga svega što je Ramuš Haradinaj rekao u Brisel. On je otvoreno rekao za Brisel da oni apsolutno nemaju nikakve mogućnosti i da se oni apsolutno ne pitaju i da se mora u proces uvesti Vašington. I to se i desilo. To je bilo možda loše za Vašington. Jer Vašington je sve vreme kao onaj šef smene policijske u stanici koji stoji tamo iza ogledala, a Brisel je onaj običan inspektor koji ispituje onog nesrećnika tamo, a ovaj kroz ogledalo gleda situaciju i sluša što je priča i rukovodi tim čitavim postupom. Dakle, Brisel je jedan podradnik koji se ništa ne pita. I, nažalost, kada dođe do situacije da se kaže zašto niste uradili ovo što je potpisano, oni kažu, pa eto, to je Brisel. To se u Briselu dogodilo, evo Brisel, pitajte Brisel. Tako da, ja mislim da je demaskirana potpuno ta priča, da Brisel nema nikakvih ovlašćenja, on nema mogućnosti da sprovede ništa od onoga što je dogovoreno. Vašington upravlja sa tim procesom. Nažalost, imali smo onaj jedan period neke vrste dva pravca kretanja u vreme Trumpove administracije, kada smo imali ovde i Grenela i razno razne predstavnike, njih nekoliko koji su na različit način gledali taj čitav problem Kosova, što samo govori da je i čitava američka spoljna politika u tom pravcu se razlikuje na tu suverenističku i globalističku, nažalost sada je globalistička varijanta u toku, to je za nas loše, jer je ona u saglasju sa evropskom i naravno u saglasju sa albanskim interesima. Ali s druge strane, Brisel, Ljubinka, ima mehanizme, koliko god da Petronijević kaže da nema, ima mehanizme, kao što je, na primjer, otvaranje poglavlja, novac iz evropskih fondova, kad je u pitanju Kosovo, sve to plus vizna liberalizacija. Oni su u tom procesu pregovaračkom moderatori. Ti mehanizmi su nešto drugo. Oni nas uče i vaspitavaju godinama da budemo dobri, da bi nam dali ovo ili ono. To je sistem ucenjivanja i oni zaista mogu da nam ne otvore ovo ili ono poglavlje. Ali mi smo stalno dovedeni... Ili Kosovu da ne daju viznu liberalizaciju. Da, i njima da ne daju viznu liberalizaciju, ali to Kosovo mnogo i ne zanima. Oni uzmu srpski pasoš pa idu u Švajcarsku. Tako da to njima toliko nije važno. Oni svi imaju jedan cilj, a to je naravno priznavanje te kvazi republike Kosovo i na tome će insistirati. Kosovo će se ponašati kako se ponaša. Oni u stvari gledaju jednu stvar. Oni ubeđuju velike svoje sponzore, tu pre svega Ameriku, da im na neki način omogući ulazak u Ujedinjene nacije. Tog trenutka oni veruju da bi njihovi problemi svi bili rešeni. Ja mislim da to ne sme nikako da se desi. Ali mi nemamo više prostora da im dozvolimo bilo šta osim onoga. Kad govorimo o tome status quo, status quo je malo sporno pitanje. Ovaj status quo, ovo današnje, nikome ne odgovara. Jer danas je situacija takva da sutra može da neko opali bez veze metak u vazduh i da nastane haos. Pa možda nekome odgovara da se to desi. Možda nekome odgovara da se to desi. Pa, ali to su ekstremne situacije. Status quo, recimo, pre nekoliko dana, pre nego što je došlo, ili mesec dana, pre nego što je došlo do tog datuma koji, eto, sad nama se čini biti ili ne biti 21. novembra, to bi, recimo, moglo da se kaže, da, vreme radi za nas, ja sam sigurna da vreme radi za nas, stvarno, jer Evropska unija se sve više i više i mora će sve više da se pozabavi o svom jadu, da se ne bave baš mnogo nama. I Amerika već i da ne pričamo, ne zna više ni ko će tamo biti, ni šta će ko tamo raditi, ni šta se dešava. U tom smislu, da, nama odgovara status quo. Ovaj trenutak ne odgovara, nama ne odgovara. Ne odgovara jer mi imamo taoce na Kosovo i Metohiji. Mi tamo imamo zaista srpske ljude koji su u tim selima gde ih je vrlo malo, gde oni ne mogu da pruže nikakav otpor nasilju albanskom. Albanaca je mnogo i oni mogu da urade što god im padne na pamet. Pogotovo što znaju da neće za to biti kažnjeni. Osim vizne liberalizacije, što je smešno za njih. Dobro, ali Srbi na severu Kosova su kompaktni tamo. Ima samo 2-3 albanska sela. Južno od Ibra žive više Srba
Oni voze RKS tablice. Pa tu je problem, što više Srba živi ali u principu tamo nema nikakvih tenzija. Ni u Štrpcu, ni u Gračanici, ni u Kosovskom Pomoravlju, ni u Goraždevcu. Ja bih da ipak demistifikujemo tu čitavu priču oko tablice. To je samo jedan simbol. Jasno je. To je jedan samo simbol. I simbol Srba na severu Kosova, očuvanja prisustva države Srbije na tom prostoru, a sa druge strane Kosova simbol zavladavanja tim prostorom i stavljanja pod potpunu kontrolu. Faktičko stanje se tu ne bi mnogo promenilo u smislu statusa jednih i drugih. Ali, zašto je to u prvi plan izbačeno? Pa upravo da bi se sakrile realne, ostale, veoma bitne stvari, kao što je formiranje zajednice srpskih opština, kao što je povratak Srba, kao što je imovina Srba i svega ostalog. Pogledajte šta Albanci rade. Ovo je model koji se primjenjuje davno. Ja sam svojevremeno 2001. 2002. 2003. Kada su hapšeni ovi ljudi dole na Kosovu koji su ostali i tako dalje, imali slučaj gde je momak uhapšen koji nikada nije bio u vojsci 16 godina u vreme sukoba, jer se došao da se prijavi Srbin koji je došao da se prijavi u kosovsku policiju. Došao da se prijavi zbog toga što je njihovo imanje veliko i on je hteo da bude tu negde da to drži pod kontrolom. I da ima platu. Odmah su ga uhapsili, naravno, pod potpuno lažnim optužbama, zato što je pomenuo imanje. Taj model se nastavlja do danas. Evo, juče su uhapsili jednog, on je šesti u poslednjih nekoliko meseci, Srbin koji je došao na Kosovo da postavi pitanje statusa svoje imovine, a imovina je neprekosnovena, to je privatna imovina, njegovo vlasništvo, i tog trenutka su oni iskopali, posle stotina njegovih odlazaka dole, ili čak boravaka dole. A koga hapse? Se, ko? Hapse ga kosovske vlasti. A kosovske vlasti? Tako je, policija ga hapsi pod optužbama da je navodno počinio nekakav ratni zločin. Dakle, daje se signal, niste poželjni, nemojte se vraćati, otećemo vam imovinu i nećemo vam vratiti imovinu. Dakle, to su ključna pitanja. Povratak, imovina, zajednica srpskih opština. A tablice, tablice je samo nešto, problem tablice je isturen da se ovo sve iza toga ne bi videlo. S tim u vezi, kad nabrajate šta sve prištinske vlasti rade godinama, nije mi baš najjasnije kako onda vreme radi za nas i status quo nam odgovara. Jer oni će onda nastaviti to da rade, jel tako? Vidite, pakostima njihovim nikad nema kraja. I ja sam ubeđen da njih ne smišljaju u Prištini. Tačnije, moguće u Prištini, ali ne iz albanske glave. Nego iz glave onih savjetnika tamo koji su stavljeni kao njihovi tutori i koji prenose ono što se u Vašingtonu donese kao odluka. Prema tome, njihov je zadatak da neprekidno provociraju i da neprekidno drže tenziju i da nas neprekidno drže u nekakvom šahu. A onda bi, sa druge strane, po tome izgleda da je onda njihov interes da bude status quo, ne naš. Ajte, nemojmo da govorimo o statusu quo. Nemojmo da dobro, govorimo, to je moje mišljenje. Evo, sad ste upotrebili još jedan termin protiv koga sam ja još više. To nije zamrznuti konflikt, to je nemoguće rešenje. To je velika razlika. Dakle, to nije zamrznuti konflikt. To je nemoguće rešenje u ovom istorijskom trenutku. Vreme radi li vreme za nas ili ne? To je suština. To ćemo videti. Sve je bolje sem sukoba. A rešenje će doći onog trenutka kada na bilo koji način ili iz bilo kojih razloga, međunarodno-pravnih, geopolitičkih i tako dalje, oslabi interes Vašingtona za taj deo Balkana, odnosno samo Kosovo, ili sam Vašington svoje interese i podredi rešavanjem ovog. A koliko će do toga vremena, koliko će proći vremena do tada? Ko to može da prognozira sad? Pa može da prođe, na primjer, 20 godina. Koliko je prošlo vremena unazad, koliko Kosovo postoji kao problem? Pa 100 godina, možda i više. A hoće li... 100 godina najmanje. Do tog trenutka... Dakle, od Prvog svjetskog rata je realno Kosovo problem. A hoće li do tog trenutka neizvesno u budućnosti ostati Srba na Kosovu? Pa znate, mi moramo da učinimo napor da ih ostane. Oni moraju da učine napor da ostanu. Mi moramo da učinimo napor ne da samo oni ostane, nego da se vrate oni koji moraju da se vrate i koji bi trebali da se vrate. A sa druge strane, problem će se rešiti onog trenutka ili početi da se rešava onog trenutka kada Sjedinjene Američke Države izgube takvu vrstu intenziteta interesa koje sada imaju. Jer oni ne dozvoljavaju da dođe do bilo kakvog sporazuma, do bilo kakvog kompromisa, zato što to nije njihov interes. Ako je njihov interes, oni će to dozvoliti. Pa čekajte, što ih onda zovu ovi? Uopšte mi nije, to je onda vrzino kolo jedno. Prilično je teško
upariti to šta nama rade, šta Srbima, ne nama iz Srbije, nego Srbima na Kosovu rade Albanci i prištinske vlasti u kojoj uzgred uvek učestvuju i Srbi, a da vreme radi za nas. A oni nam to rade. Znate što je realno opasno? Da im daju med i mleko, pa da vreme radi za nas, da nastavljaju. Ali, Zorane, ima jedna stvar koju ste obojica propustili, ja se apsolutno slažem. Onog momenta kada Amerika izgubi interes za nas, iz mnogo razloga. Makar to bilo za 20 godina. Može da bude i sutra, sačekajte, sve se mnogo brže menja nego što izgleda, ali na pitanje, ono malo pre pitanje, da li će dotle biti Srba tamo, ne znamo, ali znamo sigurno da ih neće biti ako sutra to postane nezavisna država. Dakle, u tom slučaju sigurno neće. Tu ih više neće biti. U nezavisnoj državi Kosovo neće živjeti Srbije, osim možda neka babuška i djeduška, baba i deda, koji nemaju gde da se mrdnu, nemaju kod koga da odu i čekaju da umru u svojoj zemlji. I onda imamo veliki problem. I to treba da znam. Mislite da postanu nezavisna država i za one koji ih nisu još priznali. Na to mislite? Pošto za Ameriku i za Evropsku. Međunarodna zajednica ih nije priznala i nisu članice Ujedinjenih nacija. Ta varijanta za one koji su ih priznali ne postoji. Čim nisu članice Ujedinjenih nacija, nisu priznata država. Inače, ne bi ovoliki pritisak vršili, pa ako su priznati, šta traže sada? A da li na kosovske vlasti u Prištini više mogu da utiču one zemlje koje su ih priznale kao državu ili one zemlje koje ih nisu priznale kao državu? Niko ne može da utiče. Utiče Amerika. Ljudi, znate, postoji jedan svetski policajac. Ona ih je priznala. Naravno. I ona traži, ona hoće da natera druge da je priznaju, jer to njeno priznanje nije dovoljno. Nažalost njihovu, to nije dovoljno priznanje. I to je to. I to je ono nemoguće rešenje. To je to. Mnoge države se znači nemoguće rešenje. Mnoge države koje su priznane, koje se vode da su priznane Kosovo, koje su formalizovale taj. Ili imate, znate, imate verbalno priznanje, a onda formalizaciju priznanja kod uspostavljanja diplomatskih odnosa. I javno glasanje kada dođe do toga. Mnoge države tih, ja vam tvrdim, da ni tadašnja njihova vlast, premijeri i predsjednici tih država, a ni sadašnja, ne znaju gde je Kosovo. Znači, to je niz država koje su pod strahovitim pritiskom i na pritisak dugme Vašingtona to učinile. Niti znaju zbog čega, niti znaju ko je tamo, niti kakva je priroda konflikta, niti da li je to separatizam, nije separatizam, i tako dalje, i tako dalje. Ono što ja mislim da je ključno sada za Kosovo i za vaše pitanje, Zorane, što ste pitali, da li će biti tamo Srba. Srba će biti sve dok su Srbi jedinstveni. Sve dok Srbi postupaju na ovaj način na koji postupaju. Ima tu i tamo nekih prigovora u smislu da li je to baš potpuno demokratski ili ne, ali imperativ jedinstva Srba na Kosmetu je sada veći nego ikad. A jesu li jedinstveni ako jedni voze RKS tablice, a drugi neće da voze? Ne govorimo o tom delu, govorimo o ovom delu odlučnosti da se ostane, opstane i da se dođe do rešenja, trajnog ili kompromisnog rešenja. Tu moraju biti jedinstveni. Znate, ako nam se pojave albanski Srbi koji će vršiti sukcesiju naših Srba, koji ostvaruju jedan deo plana kao što je, recimo, izlazak iz albanskih institucija, odnosno kosovskih institucija. Kao srpski Sejdo Baramović. Sejdo Baramović, nego kad budu našli Radu Trajković ili još nekoga tamo, od ovih koji... Ja sam neko večer bio u šoku kada sam čuo... Kurtije su Srbi, oni koji sede s njim u vladi. Da te podsjetim, to je srpska lista. Kada sam neko večer čuo na nekoj od emisija, nije bitno, gospođu Radu Trajković koja je rekla da jedva čeka da uđe umjesto ovih. Tako je rekla. Ja sam bio u šoku. Takvih moramo da se plašimo. A kad bi ona ušla, ona bi postala Kurtijev Srbin. Tako je. A ovi što su juče bili u Kurtijevoj vladi, oni su Vučićevi. Ona je bila Tačijeva. A ovo su Vučićevi. A ovi što su u vladi s Kurtijem, oni su Vučićevi Srbije, a ne Kurtijevi. Koji? Ovi što su do juče bili u vladi. Oni su Srbi. Oni slušaju Vučićeva. Oni su Srbi. U Kurtijevoj vladi. Oni slušaju dogovor interesa srpskog naroda dole. A što nisu onda glasali? Su glasali protiv ovog zakona o preregistraciji. Rada Trajković sluša Kurtija i sluša... Jesu glasali protiv zakona o preregistraciji kad sede u vladi? Pa jesu, pa šta? Dobro. I ovaj manevar je jako interesantan manevar oko zamene poslanika. Tako je. Ovi su izašli, pretila je opasnost da oni naprave prevremene izbore u tom pravcu.
jer na teritoriji čitavog Kosmeta to mogu da urade. Nije po zakonu prevremeno izbore, nego idu po listama. Po listama, da, zamene. Idu sledeći koji su učestvovali na izbori. Mogli su da nađu Srbe koji će to. Pa kao što su najavili se ova dvojica. Sledećih devet, pošto su... Jablanović i ostali. Srpska lista imala 19. Kad je otpalo, kad su ovi 10. Sve u redu, ali čak i mogućnost prevremenih izbora. Postoji u tom trenutku, može se zazove kao kriza, da se smatra krizom, da se donese odluka o vanrednim izborima i da se kroz te vanredne izbore provuku i vanredni izbori ove četiri opštine gore. Dakle, ovo je odličan manevar bio da se spreče Kurtijevi Srbi da uđu i kontrolišu, odnosno donose odluke na štetu Srba. Ali ti Kurtijevi Srbi, kako ih zovete, a nisu ovi što su bili s Kurtijem u vladi, ne bi bili u prilici da uđu u Kosovsku skupštinu da ovih 10 nisu podneli ostavke. Da, ali ovi su podneli ostavke, ovi su ušli, položili zakletvu i onda izašli. Znači, iz tog trenutka nema nikakve mogućnosti da bilo ko od tih poslanika srpskih učestvuje u donošenju bilo kakvih odluka, ali, odnosno, pogotovo protiv skupštine, da bome, ali faktički su samo rezervisali ta mesta da Kurtijevi Srbi ne bi ih popunili i učestvovali u donošenju odluka protiv srpskih interesa. To je suština. To je suština. Pretnja i raspisivanje izbora, vanrednih izbora u lokalnih izbora ove četiri opštine od strane Njosa Osmani. Ja mislim da je to apsolutno prazna priča, jer na tom području gore, kao što ste i rekli malo pre, sem mislim da je to opština, da oni pripadaju opštini Leposavić, tih nekoliko sela albanskih koji se naslanjaju gore na Bajgoru, na severu Kosmeta nema 1% ukupno Albanaca. Prema tome, recimo Zubin Potok, ja ne verujem da ima uopšte. Ima i Bošnjaka. Lešak, recimo, nema uopšte. Ma ima ukupno, mislim, 500-600 njih u biračkom. Upravo to. Kako će i na koji način oni verifikovati izbore i priznati izbore ako na teritoriji jedne opštine, recimo Leposavić, ne izađe niko? Odnosno, pardon, Lešak ili Zubin Potok. Ne izađe niko. Kakvi su to izbore? Koje oni izbore misle da priznaju? Prema tome, to je jedna potpuno prazna priča i to je jedna vrsta pritiska isto kao i tablica. Dobro, a ako se desi nešto pozitivno, umeđu vremenu, sutra, prek sutra i tako dalje, Kurti odloži primjenu. Na 10 meseci, misliš? Pa, to što ovi kažu, traže od njega. Velikodušno učini Srbima. Po svojoj prilici, zbog zakona, moraće da se održati izbori u četiri severne opštine i onda će možda Srbi da učestvuju. Ja bi se vratila malo pre, bez obzira što ovo pitanje je veoma jasno i zanimljivo, na ono pominjanje Vučićevih Srba. Svaka država mora da brine o Srpska o Srbima, Mađarska o Mađarima, čak i ako su u drugoj državi. Ovi Srbi na Kosovu nisu u drugoj državi, nego su naši Srbi. I predsjednik Srbije, zvao se on Vučić ili kako god, mora da brine o njima. I jedini način da oni opstanu je da budu vezani za državu Srbiju, koju u ovom trenutku predstavlja i u svakom predsjednik, pa skupština, pa... Ustavno pravno oni postupaju. Ne morate to da objašnjavate. Zato što se negativno kaže Vučićevi Srbi kao da postoje neki Srbi koji nisu Vučiće. Ja se više šalim sa Miloradom kad pominje Kurtijeve Srbe. Pa ga pitam, a ovi što sede u Kurtijevoj vladi Srpske liste do juče, čiji su onda to Srbi? Srbi ne imaju tu mogućnost, nažalost, da imaju opoziciju, jer opozicije tamo naravno na Kosovu. Pa dobro, imaju neku, ali slabu. Pa imaju, ali niti oni kao takva opozicija mogu za nešto da se izbore. Jedini način da se izbore je da budu vezani za državu Srbiju i za Vučića. Prema tome, možemo mi u Beogradu da budemo i ovako raspoloženi i onako i da budemo opozicija. Oni tamo nemaju tu mogućnost. I Vučić je dužan da ih zaštiti i on to radi na način kako može. E, sad samo pre nego što krenemo na Ukrajinu, ali polako vezujemo za Ukrajinu. Briselski sporazum, Minski sporazum, evo, kopča. Ili, na primjer, Lisabonski sporazum. A Severna brigada? Šta je Severna? Šta si navalio na Severnu brigadu i grafite? To mu je omiljena tema. Čekaj, u Severnoj Mitrovici ne može neki Albanac. Pa ko je Severna brigada? Ajde, kaži.
Odakle znao, pa zato smo doveli goste da ih pitamo što misle o tome. Ali ne verujem da goste, sigurno nije mogo neki... Ko je sebe na brigadu? I dobro je da se ne zna. Albanac da dođe da pravi grafit u Severnoj Mitrovici. Ko da bi Srbin mogao da ode u prekaze da pravi... Otkud znaš da ne bi Albanac? Jel moguće da... Namestili su nam Račak i Čuda, a neće da pišu grafite. Jel moguće da postoje naoružane grupe civila na severu koji... Vidite ovako. Kosovski Albanci su u dugoj ovoj istoriji od 99. godine pa na ovamo imali taj model koji je otprilike bio neka vrsta pretnje međunarodnoj zajednici, a koji u stvari samo služio kao izgovor Vašingtonu da bi im pružao podršku u nekakvim njihovim zahtevima. Kad god se napravi kriza, oni kažu može da eskalira. Pa sad svi pričaju da može da eskalira. I može da eskalira. I onda stalno su Albanci izađu malo na ulicu, ovih popuste. Onda vrše pritisak na nas da mi popustimo. Iako mi nemamo nikakve veze, mi nismo izazvali krizu, oni su izazvali krizu i to se ponavlja u proteklih 20 godina. Znači, pitanje opstanka srpskog naroda gore nema apsolutno nikakvu alternativu. Dole. Da li, mislim, gore na Kosovu, govorimo o severu. Ja posmatram, Kosovo i Metohiju... Oni su manje ugreženi nego ovi iz južno Dibra. Nije to uopšte tačno. Pa kako kad žive kompaktno? Ne, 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 oni uopšte tačno, oni žive unutar, ali su u okruženju. Deo od severnog Kosova i Metohije je sada veliki, najveći geto. Najveći geto. Od, ne znam, Goraždevca, od ovih dole enklava koje se nalaze, ovo je sad najveća enklava. Oni su okruženi potpuno. Ali oni su naslanjeni na Srbiju. Ali albanska policija drži potpuno te granične prelaze i sve ostalo. A dobro, to je u skladu sa komunijskim sporazom. Nije u skladu. Nije u skladu. Nije u skladu. Kako? Pa srpska policija treba da bude u onim mestima gde je srpska većina. Pa bila je. Treba da bude ovo. Pa bila je. Kada je bila? Pa do juče kad su se skinuli. Pa nemojte, molim vas, pogledajte samo koje realno upravljaju. Pod komandom Albanske, kako je bila? Pod komandom Albanske. Kako mislite pod komandom? Pa platu dobijaju iz Prištine. Skinuli su uniforme koje nisu srpske. Pa dobro, to je bio deo Briselskog sporazuma. Integracija severa u kosovske institucije za zajednicu srpskih opština. Nema zajednice srpskih opština, nema ni integracije. Čemu je problem onda? Ne, ne, pa nije nikak problem, samo konstatuje. Ja samo hoću da kažem da pitanje da li postoje naoružani civili dole i tako dalje, iskreno ja bih voleo da postoje. Jer to je jedna vrsta kontingenta koji bi mogao da primi u slučaju, ne daj Bože, napada na te Srbe, taj prvi udar. Dobro, nadamo se da se neće doći. Ali ja iskreno bih voleo da postoje. Jer to je jedan garant. To je jedan garant da se smanji brojžrtava i da se smanji patnje tog naroda. Tada bi pažnja svetske javnosti skrenula sa Ukrajine na Kosovo. Ma, nije valjda. Toliko velika interesovanje sveta za Kosovo da se zaboravi Ukrajina. Pa ovo je već rutina. Ova Ukrajina je rutina. To već traje koliko? 270 dana. Samo kad ste postavili to pitanje, zaboravio sam nešto da vam kažem sekund jedan. Dakle, ono što bi za Kosovo, kosovske vlasti, prištinske vlasti, predstavljalo takve formacije na severu Kosova i Metohije, to su isto njihove oružene snage, njihova policija i njihova kosovska armija ili kako ih zovu bezbednosne službe za Srbiju u skladu sa Ustavom. Slažem se. U svak slučaju ima tamo vojska koji je Savet bezbednosti poslao pod komandom NATO-a, uzdamo se u njih. No da idemo na Ukrajinu. Šta se ovo dešava sa Hersonom? Da li je to propaganda ili stvarne vesti, ali kad čujemo i ruske izvore da to stvarno zatreslo Moskvu, povlačenje iz Hersona. Pa mislim da nije zatreslo Moskvu. Moskva je to mjesec dana, to se pripremalo mjesec dana, znalo se da će se doneti jedna teška odluka. Dakle, u ratu postoji, ja nisam vojni stručnjak i bojim se da ne kažem neku reč koju će mi neki general posle reći, to je nemoguće. Dakle, postoji strategija, postoji taktika. Ni u jednom ratu se nije ratovalo tako da jedna vojska sve bitke dobije, druga sve bitke izgubi. Inače bi rat bio završen posle tri dana. Postoji operatika. Postoji svašta i postoji, mi se sećamo, mi smo, srpska vojska se povukla preko Albanije pa se posle vratila i pobedila. Tako da ovo je jedan potez koji je trebalo da zaštiti civile i ruske i ukrajinske, jer u tom Hersonu su se vodile bitke, ozbiljne bitke, ljudi su to nazivali Staljingradskom bitkom, u Staljingradu umrlo, poginulo više od milion ljudi, pa nije valjda neko poželao da milion ljudi izgine za Hersonu.
Mnogo je bolje napraviti neku drugu varijantu u kojoj će se to rešiti na mnogo drugačiji i lakši način. Lakši za obe strane, jer kad ginu ljudi, potpuno je svejedno da li su oni... Da li ginu ovi što se brane ili ovi što napadaju? Njih više nema. Dakle, a Rusija u ovoj situaciji brine i o jednima i o drugima. Ovo je vrlo neobičan rat i vrlo težak rat za onoga ko tamo ratuje, jer Rusija sve vreme vodi rat koji naši ljudi ovde teško razumeju. Zašto se to zove specijalna operacija? Pa zato što žele da zaštite i ljude, i zgrade, i sve što su mogli da gubici budu manji. Gubici finansijski i ljudski pre svega. U ovom trenutku očigledno mora da se promeni taktika. Ne može da se... Pa za 10 miliona ljudi bez struje je zaštita ljudi. Naravno, naravno. To su sve metode rata. Ja uopšte neću da ih ocenjujem i procenjujem vrednosno. Ja ne znam kako treba voditi rat. Hvala Bogu. Ali je situacija u Hersonu, dakle, bila... Recimo, Rusi su bili tada, ako govorimo o reagovanju javnog mnjenja, bili su čak zadovoljni. Zadovoljni u smislu, rečeno im je jasno i otvoreno. Situacija je teška. Nije bilo ne propagande. Mi pobeđujemo, mi smo najbolji tamo, Ukrajinaca nema. Ne. Rečeno je svima jasno. Situacija je teška, mi ćemo doneti teške odluke. To ne znači da smo izgubili rat, idemo dalje. Pa dobro, zašto Dugin? Dugin se ljuti. Pa Dugin je Dugin, pa ljuti se mnogo Dugina. Milorad omiljeni, jel da? Pa nije omiljeni. Dobro, nemojte mi sa tim preterivati. Vidjeli ste da je to bila jedna neistinita vest koja se preuveličala i spinovala na zapad. Pa naravno. On je izrazio neko svoje mišljenje koje je bilo da se on recimo ne slože sa tim povlačenjem i to je sve. A onda se na to dospinovalo sve i svašta, pa malo to je ni sukob sa Putinom. Ne, ali samo posle rata su svi generali pametni. U ratu ipak rešavaju jedni generali, a mi svi znamo kako treba. Oni koji to treba, ja im verujem, ja ne znam. I ruski narod im veruje. Prema tome nije to dramatična situacija. Dobro, ajde. Otkad je general Surovikin, Sergej, došao na čelo i preuzeo komandu, mislim da je situacija apsolutno drugačija. To je čovek koji je ratni oficir, koji je ovome peti rat. On je činove samo dobio u ratu. Dakle, nije onaj štapski pacov, kako obično nazivaju takve ljude koji nemaju ratnog iskustva, a koji se utrpaju tamo po ministarstvima i štabovima i uglavnom gledaju da nakače činove i privilegije. Kada dođe do rata, oni o tome ne znaju ništa, najčešće ili vrlo malo, i sve smo mi to gledali isto ovde kod nas. Setimo se to, nešto vam je poznato, ja bi se nešto setim toga. Dakle, svi sposobni oficiri su gureni po strani. Sreća ovde da postoji neko ko o tome može da odlučuje i iznad nekih drugih koji su u skladu sa Ustavom i zakonom zaduženi za to, a to je pre svega Vladimir Vladimirovič Putin, koji je, znači, dakle, su ti generali neki smenjeni, a neki postavljeni. Surovikin, da se vratimo na njega, Surovikin čovek koji ima jako velikog iskustva u sabranom ratove. Jeste videli šta je za 8 meseci u Siriju radio. Prema tome, njegova odluka da se povuku iz Hersona i da tu oblast preko Dnjepra, jer to je faktički bio mostobran, to je pupak preko Dnjepra. Dnjepra je ogroman, kao tri Dunava. Sa rušenjem one brane dobio bi nesagledive razmere i bila bi potpuno odsečena i ti ljudi i ta grupacija tamo. Pripremanje napada na Herson, taj je 3 meseca sa druge strane. 3 meseca oni gomilaju trupe, gomilaju tehniku, gomilaju. I to su zapadni planeri napravili. I nije ih zanimalo koliko će ljudi poginuti u Hersonu, koliko će civila poginuti u Hersonu, koliko će se razoriti grad i sve ostalo. Njih je zanimalo da zauzmu Herson. Ovo što je sada njima Surovikin uradio, to je ono što bi klinci rekli može. Znate šta je može? Kad se klinci šinkaju, pa ovaj kao zaman, ovaj se... Da, da. A on u stvari neće da gude. Ne igraju klinci, više to igraju. Tako je, ne igraju, pa ne znaju. Igraju, Boga mi. Dakle, ovo što im je on uradio, to je jedna ozbiljna, lepa varka. Pustili su ih da nagomilaju tamo 60-70 hiljada trupa, tehnike i tako dalje, i tako dalje. Surovikin je prebacio sada gore na zapadni i istočni deo, dakle sa južnog dela prebacio i oslobađaju te snage. Veliki broj naroda su uspeli da spasu one koji su hteli da pređu. Nažalost, ostalo je onih koji nisu hteli i evo sada vidite kakvi se zločini, kako nacizam, taj ukrajinski ukronacizam, kako dolazi do izražaja. Streljaju ljude, gledajte kako vezuju ljude za bandere. Da li se išta promenilo? Pogledajte fotografije u nastupanju SS jedinica 1941. godine kroz iste te prostore i vidjet ćete iste scene. Potpuno iste scene. Ljudi se likvidiraju, vezuju za bandere, veše i tako dalje, i tako dalje. To su zločini koji su strahoviti i najgora stvar od svega,
je upravo to stradanje tog naroda tamo. Apsolutno. I još nešto, Kvislinzi, što zapad to ne vidi i Kvislinzi što zapad na to ne mora reaguje. Da se sudi, a ne može da se streljaju bez suda. I još jednu stvar, da bismo razumeli Herson. Pošto sam ja tamo bio sada na referendumu, upravo u Hersonskoj oblasti, bio sam tu sve te do fronta i na frontu. Da nadgledamo to. Herson je imao 17,8% protiv. Dakle, to su oni koji su ostali. I to se upravo poklapa sa otprilike brojem ljudi koji je ostao tamo. Na referendumu su oni glasali protiv. 17,8%. Nije to ništa. Evo imamo neobično. I upravo snimak kako je bilo. To kad ste kontrolisali ovo... Naravno. Sa vojnicima. Sa kojim vojnicima? Kuće do kuće. Pa sa ruskim vojnicima, tako se glasalo. To ste vi, čitajući zapadnu štampu, došli do takve laži. Do takve laži. Morao je neko da vas štiti. Morao je neko da vas štiti, vas, takozvane posmatrače. Nas posmatrače niko nije štitio. Što bi štitili vojnici? Ne razumem. Pa to je ratna zona. Pa ratna zona. U ratnoj zoni da. Oni su posmatrači. U ratnoj zoni su imali ovaj pratnje. Ali ovamo. Pričalo se o tome kako vojska, ruski vojnici idu od kuće do kuće, ljude izvlače. Vi dođete na biračko mesto i vidite ogroman red ljudi. Nigde nikoga nema. Dobro, da ja... Zastave, pesme i tako dalje. To se baš onda nije toliko prikazivao. Pa da, ono nije. Pa ne odgovara to da se prikaza. Vi uglavnom prikazujete zapadne medije i... Ne, mi... Pa dobro. Mi nismo... Govorili o srpski medij. Misli na... Da, govorite, znam. Misli na ovo, sve je to zapadna propaganda. Pa jeste. Htio sam samo da pitam, Ljubinku... Ček. Ajde. Mnogo je važna stvar da su se sreli Nariškin i direktor CIA u Istanbulu. Da. Jeste. Zašto nije dobro? Pa jeste, zato kažem, mnogo je važna stvar. Niste da li su dogovorili podelu Ukrajine pod njeku? Ili su pričali... Kako mi to možemo da znamo? Ili da su pričali šta će, ako su upotrebi nuklearno oružje, šta će onda ova druga strana da radi sa nuklearnim oružjem? Nečem su pričali. Za takvu vrstu upozorenja nisu morali da se sledi. Biden i Xi Jinping u Indoneziji su poslali poruku da ne sme da se pominje pretnja nuklearnim ratom. Nadam se da je Biden to zapamtio, pošto on pominja nuklearni rat, on priča o toj pretnji. A o čemu su pričali? Pa malo nešto se saznalo, naravno sazna se uvek ono što oni žele da se sazna. Svakako, a poželjom dva šefa tajne službe. Da se pričaju javno, inače bi to bilo pred novinarima. Ali oni imaju još pitanja koje treba da reše i o kojima im je lakše da razgovaraju. Atmosfera nije za rešavanje pitanja Ukrajine, jer niko tu nije izgubio i biće razgovora o tome. A sem toga nisu ni nadležni za to. Ali razgovarali su o onome što je problem između Amerike i Rusije nastao mnogo pre ovog sukoba, a to je poništavanje svih ugovora, to je Trump počeo, svih ugovora koji su regulisali pitanje atomskog oružja. To je START 2, pa je onda START 3 nije hteo da potpiše Trump, treba da uvuče Kinu. Kina naravno neće da bude deo tog sporazuma jer ima mnogo manje atomskog oružja nego ove dve velike sile. I onda je Biden došavši napravio neki kratkoročni ugovor kao prelazno rešenje i sada su razgovarali o tome. Ali još jedna stvar koja je njima jako važna, to je pitanje inspekcije. Obe zemlje su mogle da vrše inspekciju u onoj drugoj koliko ima oružja i šta. I treće, Amerikanci imaju neke nosače raketa, odnosno lansirne rampe, za koje oni smatraju da nisu vezane za nuklearno oružje. I treba da ih ima koliko god hoćeš, jer ne mogu da nose nuklearno oružje. Rusi tvrde da ti nosači mogu, odnosno da mogu da lansiraju nuklearne rakete. I Amerikanci bi želeli njih da legalizuju, u smislu kao nije to nuklearno, Rusi smatraju da to nije. Da ih sklone iz pregovora. Jeste. To su teme o kojima se sigurno pričale. Naravno, pošto se dešava u vreme, dok traje rat, oni nisu mogli da preskoče tu temu. Ali atmosfera je verovatno obojila ove razgovore i sigurno su nekakve signale rekli i rekli su jedni drugima, ja ovo neću dopustiti i ovo mi nećemo dopustiti. Neke crvene linije su oni postavili koje će glavni obaveštajci da prenesu svojim šefovima. A možda i u nekoj razmeni nekih zatvorenika i tako dalje. Jesu, zato što ima jako važno... To bi bilo logično za ta dva čoveka. Jesu, pošto ima nekoliko ljudi koji oni smatraju, jedna i druga strana bi želeli da ih vrate, to je recimo Viktor But, koga Rusi hoće da vrate, a ovi ono sportistkinju, košarkašicu koja je zbog droge navodno uhapšena. Ništa, hvala vam na gostovanje i na učešće u emisiji.